A čudo, sedimo ovde. Pa, imali smo mali eksces. Šta je eksces? Pa, u suštini, kad piješ kafu i krene ti ispadne šolja, pusti je i očisti samo fleku. A ne kao ja, pokušao da je hvatam i rukama i nogama i sad moram da krećim celu dnevnu sobu. Eto, zato sedimo ovde. Mesare, reci mi, ali gledaš ti u šolju? A ne, gangulce, ja odmah puštam vodu. A, gde ste, drugari? Gde si, Zoćo? Pa čime si došao, nisam čuo kola. Došao sam bajsom. Odakle tebi bajs? Ma, pre neko jutro ja na klasično trčanje onaj deo kroz park. Dobro. Kardio, ovo ono, zdrav život. Skrati priču. I zaustavlja se zgodna plavuša na biciklu. Dobro, i? Krete da skida odeću sa sebe i kaže mi, uzmi šta želiš. I ti si morono uzeo biciklu. Pa gangula, probao sam odeću, sve mi je bilo usko. Doduše, lep feeling je bio u onim helankama, moram priznati. Gangula, izvinješ, ali ja bi je džinđirinđisao. A znam, mesare, svako bi, ali samo ovom kretenu možda se desi takva situacija. Pa dobro, šta, bajs 18 brzina, alo?